Čekaj, mora salto, kolut napred, ovo nazad. To isto ide, znam ja da to ide. Ne mogu se baciti zemlje. Pa kako ne možeš, šta tu, ko vidi? Pa ajde, šta? Kolut napred jedan, ajde. A kolut nazad, aj, bolje kolut nazad. To je lakše. Probaj bez da se zblati. Bez da se zblatiš, samo na salto. Mogu se odjevat na... Ajde, da vidimo. Ne, sad čekaj, demonstracija pojaseva. Može. To je to, svaka čast. Mislim sam da nećeš moći. Ko? Da nazad bude, a? Ne, kao život mi ja. Da ga nema ni kefi lipo ili uvijek. Kafe, zašto? Pa zna, ja, napravio, za što to kan. A? Sad za ultimat polaži. Ko je još? Daj. Hajde, još jedan. Još jedan ponovi. Još jedan. Čako cijelo. Cijelo je. Baci kapu i razvrti ga. Ima ko kabel za prebaciti ovo odlati u to. Sad! Sad treba, kad se digne.